Ok, ovo snima sada, dakle ja sam mislio da sam završio s ovom temom, međutim nisam završio, imam još nekoliko stvari da vam kažem. Dok sam brisao tablu, palo mi na pamet da bi bilo lepo ovo da vam nacrtam ovakvu sliku, jer sam ja tako zamislio nekad u glavi. Ok, ali se nisam setio sada. Dakle, gde smo? Izanalizirano je šta se događa ako imate takozvanu pozitivnu povratnu spregu. Odnosno, ako i signal sa izlaza dodajete na signal sa ulaza. Imali ste onaj paradoks da odjednom sve promeni fazu, da odjednom sve pozitivno, ovde plus plus, ovo pozitivno nekakvo pojačanje i rezistivno kolo odjednom daje nekakve negativne izlazne napore. Matematika je tu čista, dakle sve je u redu, međutim videli smo da model ne valja i da je model kriv. Evo što kaže matematika. Matematika kaže da ako ne bi bilo frekvencijske zavisnosti, ako bi AODS bilo samo A0, imali biste ovu plavu i ovu crvenu krivu, dakle, to bi bilo vaše reakcijsko pojačanje i obe bi bile crne i obe bi bile fizički ostvarive. Međutim, šta znači to fizički ostvarivo i neostvarivo, to je posebno pitanje. Međutim, u konkretnom slučaju imamo model pojačavača koji je sa dominantnim polom, dakle A0, i imamo ovo 1 plus S sa omega P, što je dominantni pol, dakle prvi pol važan koji najde, koji vam sreže amplitudsku karakteristiku i pojačanje padne na nulu. Padne na nulu kako ide frekvencija na gore, a to se uvek događa jer, kažem, nikad vam nijedan pojačavač ne pojačava X-rays, gamma rays i takve stvari, na tim frekvencijama su svi oni nula. Ok, šta je ovde bitno? Ovde je bitno da je A od S nekakav kompleksan broj za N i S. Dakle, na primjer, ako stavite da je S jednako i od omega, to će da ispadne kompleksan broj. Za realne S-ove neće da bude. Ali ako bilo koje S koje kompleksno stavite, to će da bude kompleksan broj. Beta je funkcija prenosa koju smo smatrali da je ravna, da je rezistivna i da nema u zoni od interesa, u zoni koju vidimo, polove koji su značajni. Da će dominantnu dinamiku ovo da vam odradi i da onda više neće ništa biti. Ok, A0, omega P, A0 ovaj broj. Omega P, ovaj broj. Beta, to su realni brojevi. Dakle, to je bila suština. I dobili smo da je reakcijsko pojačanje analizom ovog sistema A od S je 1 minus beta puta A od S. Trivialno, druga godina fakulteta. Ovde, gde god su kompleksni brojevi, nema smisla da se priča o pozitivnom, što je veće od nule, negativnom, što je manje od nule, veće od 1, manje od 1. Kompleksne brojeve ne možete da ređete, ne možete da ih ređete. Kada zamenite A od S, koje nije više konstanta, nezavisno od frekvencije, nego ovaj model sa jednopolnom funkcijom prenosa, dobijete ovo. To je malo sređeno da se svede na kanonički oblik. I sad, šta se dobije tu? Vidite ovo, to bi bilo zgodno da bude nekakvo reakcijsko pojačanje u nuli. A ovo bi bilo zgodno da bude nekakav pol kada zatvorite reakciju, omega P reakcijsko. I sad definišemo to. A reakcijsko na DC-u je ovo. Pol, kada vam je zatvorena povratna sprega, je na minus omega P 1 minus beta puta A0. Zašto je to napisano? Zato što taj pol će da nam pređe za beta puta A0 koje je veće od 1 u desnu kompleksnu polu ravan i to će postati nestabilno. Omega P reakcijsko je ovaj deo toga, dakle bez minusa, i evo je definicija za omega P reakcijsko. I sad pogledajte. A reakcijsko DS ima potpuno istu karakteristiku u smislu forme kao pojačanje osnovnog pojačavača. Jedino što je povratna sprega promenila brojeve, i to realne brojeve, ovaj realan broj i ovaj realan broj omega P reakcijsko. Međutim, ta promena ovog dole realnog broja je mnogo opasna, jer vam je ona prebacila sistem u nestabilnost. Dakle, u ovom plavom delu karakteristike imate relativno podnošljivu takozvanu pozitivnu povratnu spregu. Dakle, zašto pozitivna? Ako zanemarite 1 plus S omega P koje vam pravi nestabilnost, vaše kolo je rezistivno i onda sve može da se priča pozitivno, negativno, manje od 0, veće od 0 itd. Međutim, kad ubacite to, nastane problem, ovaj deo karakteristike postane nestabilan. I on će uvek biti nestabilan, jer ništa vam nema idealno ravnu karakteristiku. Dakle, to je ono što sam hteo da vam pokažem, da ovaj deo koji vam uvek kažu ne, to ne može, to je nestabilno, uzmi i probaj pa napravi, pa ćeš da vidiš. Tačno, ako napravite, zaista će biti nestabilno. Ali je cilj da razumete zašto je nestabilno, jer matematika kaže stabilno, je sve u redu, dobijete jasan račun. Ok, što sam još hteo da vam skrenem pažnju? Zeleno je bio Barkhausen, evo ga ovde Barkhausenova tačka. Dakle, ovo, kada vam je beta puta A od S, dakle, beta A od S je jednako 1, ovo blows up i imate singularitet. Dakle, taj singularitet je ono što vam kaže
Barkhausen. Dakle, Barkhausen vam kaže da imate beskonačan odziv, odnosno da imate pol na nekoj frekvenciji. On vam ne kaže šta je potrebno da uradite da biste bili stabilni ili da biste bili nestabilni. Dakle, da biste bili stabilni, treba beta puta A0 da smanjite, a da biste bili nestabilni, treba beta puta A0 da povećate. Ali, to se odnosi na ovaj slučaj. Dakle, u ovom slučaju, od beta puta A0, što je DC veličina, što su realni brojevi, granica jeste 1. I u slučaju da vam je beta puta A0, ne beta puta A, nego beta puta A0 veći od 1, vi ste nestabilni, a ako je beta puta A0 manji od 1, vi ste stabilni. Međutim, ovde možete da pričate o veći od 1 i manji od 1, jer su u pitanju realni brojevi. Odnosi se na ovu konfiguraciju, odnosi se na ovu funkciju prenosa. To vam ne govori ništa šta će da bude sa nekakvom drugom funkcijom prenosa. Naprimer, ne mogu sad tačno da se setim, recimo, s plus 10 na kvadrat sa s na treći. Ako vam je to jednako a od s, ne mora plus 10, može plus 1, sasvim sve jedno, u tom slučaju ćete da dobijete potpuno obrnuto ponašanje. Ako povećate DC kružno pojačanje, mislim DC, šta znači ovde DC kružno pojačanje kad imate polu nulu? Beskonačno DC pojačanje. Ali, ako povećavate na nekoj frekvenciji pojačanje, dakle ako neki razdelnik napona imate u sistemu koji povećava pojačanje, ako povećate pojačanje, tada će sistem da postane stabilan, ako ga smanjite, postaće nestabilan. I ti, to se zvalo occasional reversals, su doveli do toga da se odbaci Barkhausenov kriterijum, nekorektno generalizovan kao kriterijum stabilnosti i 1932. je dovelo do Nyquistovog kriterijuma. Jedna od stvari koja će da se priča sada jeste Nyquistov kriterijum, ali to je Nyquistov kriterijum sa razumevanjem gde hoćemo da vidimo šta i kako nama određuje stabilnost sistema u zatvorenom povratnom stresu. Međutim, pre toga potrebno da uradimo još nešto. A to je da vidimo nešto malo od algebri funkcija prenosa, da vidimo šta će nam zatvaranje sprege uraditi. Jer već smo videli da nam zatvaranje sprege pravi jedan modifier. Taj modifier je ono jedan u ovom konkretnom slučaju minus beta a, a u slučaju da je ovde bio minus, bilo bi jedan plus beta a, i ono nam je modifikovao sve funkcije direktnog prenosa koje ste imali u slučaju da povratne sprege nema. Sad ćemo to malko samo da generalizujemo i da sagledamo kakve to praktične posledice ima na sisteme koji nas interesuju. Pauza za brisanje table konačno. Ok. Samo polako da ja startujem sat koji sam zaboravio da pripremim needless to say. Evo nas. Nastavljamo. Dakle, nastavljamo dan kasnije, zapravo, makar kalendarski dan kasnije nije 24 sata, ali ima jedno 14. Dakle, evo nas, povratna sprega svođenje na sistem praćenja. Šta je ovo? Pazite ovako. Svi ovi primjeri koje sam vam pričao do sada su gradimo case, gradimo slučaj šta će, sve to će nam biti potrebno u jednom momentu. I onaj poseban slučaj pojačavača koji sam analizirao sa pozitivnom i sa negativnom povratnom spregom, šta ja god mislio o tim pojmovima pozitivna i negativna povratna sprega, ima svog smisla. A on je pokazao da kada vratite na plus tu povratnu spregu, šta god bilo, na nekoj visokoj frekvenciji dobit ćete nestabilan sistem. Na nekoj visokoj frekvenciji bio pol. Dakle, gde god da se on nalazi, sistem će vam, kada vam kružno pojačanje preskoči jedan, postati nestabilan, čak i sa jednopolnom, najjednostavnijom mogućom aproksimacijom frekvencijskog ponašanja pojačavača. Mislim, najjednostavnije je kada je potpuno ravna frekvencijska karakteristika, što ne postoji. Second best, što i nije baš best, second samo, je jednopolna aproksimacija funkcije prenosa. I to je slučaj koji, to je nešto što će nam biti potrebno za razumevanje kasnije. Dakle, nemojte sada da se pitate za detalje. Ok, vidjet ćete malo kasnije, budite strpljivi. Sljedeća stvar koju vam pričam jeste svođenje na sistem praćenja. Zašto je to važno? Ja ne mogu da analiziram sve sisteme, neki opšti sistem, sa n ulaza, n izlaza koji je nelinearan i tako dalje, jer neću moći o njemu da kažem ništa.
ja se redukujem svoju pažnju na određenu klasu sistema. I ajde sada da redukujemo svoju pažnju na jednu prilično široku klasu sistema koja izgleda ovako. Dakle, samo da vidim šta je, počinjemo sa tom stranom, počinjemo sa ovom stranom. Dakle, zadamo ovde neku referencu, to će biti signal X. Dakle, to da je referenca, za sada ne vidite, to je nekakav ulazni signal. Prelazni signal X ide na neko sabiranje, neka je ovde nekakav sabirač, ono ovde ima plus i to je sistem sa, evo, ja sam ga zamislio tako da bude sa negativnom povratnom spregom, dakle šta je negativno, šta je pozitivno, to kažem da je sporno, međutim vraća se na minus ulaz ovog sabirača, bit će nam tako zgodnije zbog računa. Onda posle toga dolazi na nekakvu funkciju prenosa H1, to je H1 od S. Ja ću sada da napišem od S i posle toga više neću da pišem od S, jer će sve funkcije da budu od S, sve funkcije prenosa. Evo ga ovde još jedan sabirač. Šta taj sabirač sabira? Ovde je plus i ovde će da dođe još jedan plus i tu će da bude nekakav signal, nekakva indukovana smetnja, CETA, nekakav poremećaj. Dakle, negde u sistemu može da vam se indukuje poremećaj. I mene sad interesuje šta će da se desi sa tim. Ok? Onda posle toga ide H, verovatno će se zove 2, da jeste, zvaće se H2 od S, i to kažem od S, neću da pišem dalje. I tu mi se događa izlaz nekakav, dakle ovde mi izlazi nekakav signal Y. Međutim, kao što sam rekao, sistem će biti sa povratnom spregom. Dakle, ja uzimam signal sa izlaza, taj signal sa izlaza malo obradim sa nekim G od S, to će biti kasnije kompenzator, ali sada ćemo da vidimo šta je i kako je, i taj G od S se vraća na minus. Ok, to je to. To je naš signal koji analiziramo. I sad, ne signal, nego sistem. E sad, šta ćemo da uradimo? Pa, treba da nađem kako mi izgleda funkcija prenosa, koju sam označio verovatno nekakvim slovom ukupno, nisam. Neka, ono što mene interesuje je Y od S, koji ću ja da pišem, označavam kao Y, samo kao Y. Ok. I sad, dakle, to je sad lokalna notacija, neću ja pišem y od t, y od s, nego znate iz konteksta šta je kontekst, jer nalazim se u domenu, da kažem, Laplaceve transformacije, može i Fourierova transformacija, može i Fourierovi redovi, mogu i fazori, šta god bilo, sve od toga radi sa istim funkcijama prenosa, i hajde da vidimo sada kako ćemo da dobijemo y, i taj y me zanima kako zavisi od x i kako zavisi od c, jer su to dva ulaza koje imamo. Ok, hajde da vidimo šta je y, rekao da ću da pišem malo slovo, a ne poslušam samog sebe. Naravno, u beleškama za predavanje piše drugačije. Dakle, y će da bude jednako. H2 puta, dobro, to je signal koji ovde postoji. A taj signal je Z+. Dakle, Z+. Šta se doliva ovde? H1. Što množi šta? Što množi x minus ovaj signal koji dolazi, a taj signal je g puta y. Ovo bi još i moglo da stane u širinu table da sam pisao h od s, y od s, g od s, međutim, nema potrebe, možemo razumeti iz konteksta o čemu je reč. Ne treba sve ostalo i višak informacije. Moram da se rešim ovoga, da rešim po y. Dakle, y će biti jednako. Sad malo fizikalije. h2z plus h1x i sad dolazi glavna stvar. Ta glavna stvar je ono, pardon, nisam ga domnožio sa, ajde da ga uradim jednom kako treba. Dakle, bit će h2c plus h2h1 što množi x minus gy. Zbog ovoga sam i radio skraćivanje pisanja da bi mi stalo u jedan red. Dakle, bit će h2c plus h1h2x minus, i sad je taj glavni deo gde sam hteo da napravim point, međutim, napravio sam jedan računski lapsus, bit će h2h1g puta y. To je to. Dakle, nadam se da ovde nisam napravio nikakvu grešku, ma koliko vidim nisam. Glavna stvar je upravo u ovom delu ovde, jer taj deo vam pravi povratnu spregu. Ako stavite da je g jednako 0, povratne sprege nema. Dakle, g od s jednako 0, vaša povratna sprega je gong, je ne. Ok, to će mi biti važno kasnije. Uzmem i prebacim na ovu stranu i dobit ću da je y 1 plus h2h1g, nema više y, y sam izvukao pred zagradu, zatvorim samo zagradu,
nagradu jednako H2 C plus H1 H2, da ih poređemo po redu, puta X. Ok, to je to. E sad vidite šta je. Ako stavite da je G jednako nuli, ovde vam ostane samo Y. Dakle, ako imate nema, to jest ako nemate povratne sprege, to jest ako imate da nema povratne sprege, nema povratne sprege, vama je y jednako, stavim da je g jednako nuli, ovde nigde nemam g, y je jednako h2 puta c plus h1 h2 puta x. Ok. Sa povratnom spregom, šta se događa sa povratnom spregom? Sa povratnom spregom uzmem pa podelim sa ovim modifierom. Spomenuo li vam pojam modifiera? Kako vam povratna sprega modifikuje funkcije prenosa? Dakle, z i y su bili na jedan način. X i y, pardon, z i y su bili povezani na jedan način bez povratne sprege. X i y su bili povezani na drugi način bez povratne sprege. Zatvorio sam povratnu spregu i funkcije prenosa su se promenile. Pošto su se promenile, modifikovale su se, ja to zovem modifier, taj član koji ih modifikuje. Dakle, y će biti jednako h2 kroz 1 plus h2 h1g puta c plus h1 h2 sa 1 plus h1 h2g puta x. Verovatno bih sada, da ponovo snimam ovo predavanje, okrenuo x i c, međutim u suštini nema nikakve veze. Ono što je meni bitno, meni je sada bitno da mi y zavisi od z i od x na način koji je modifikovan tako što sam podelio sa jednim faktorom koji je u jednom i u drugom slučaju isti i taj slučaj i taj isti član će biti 1 plus t, gde ću t da definišem kao kružno pojačanje. Ovo t je notacija, notation, koju je uveo Bob Erickson, odnosno verovatno pre njega uveo Dave Middlebrook, međutim, ne znam koje su slovo koristili, dakle, to mi je ekvivalent za ono beta puta a. Dakle, to mi je jedan transfer function koji je po cele petlji. Ja ću to t da definišem kao h1, h2 puta g. I vidjet ćete zašto sam to definisao sada. Dakle, zašto sam na taj način, jer mi je zgodno poslao u izvođenjima da koristim taj simbol. Očigledno, to nije rađeno iz prve tako, nije neko kada izvodio prvi put odmah video da to treba definisati, nego su se posle izrazi zakomplikovali, pa se iskristalisalo da je zgodno da se te definiše jer se često javlja. Ok, to je to. E sad, šta s ovim? Imate mnogo funkcija prenosa. Dakle, vidite da vam je ovo 1 sa 1 plus t. Dakle, taj modifier je 1 sa 1 plus t. Sa time sam pomnožio obe funkcije prenosa u otvorenoj sprezi i to je doprinos povratne sprege. Ok, ali i dalje mi sistem ima mnogo stepeni slobode. Ja imam neku strukturu sistema i imam tri funkcije prenosa. Ono što ja hoću sada da uradim jeste da prvo zaboravim ovaj z. Ono što znam to je da ću, gde god da mi se uliva nekakav poremećaj, funkciju prenosa poremećaja od poremećaja do izlaza da podelim sa 1 plus t. Dakle, da pomnožim tu funkciju prenosa sa 1 kroz 1 plus t. To znam, to mislim da je već intuitivno jasno, nema potrebe da pravim h1, h2, h3 za to. To je prva stvar. Druga stvar, hoću da izbacim ovo geodes. Zašto hoću da izbacim geodes? Geodes vam je značajno i funkcija geodes kad pravite oscilator. Međutim, sad ne pravim oscilator, ja hoću da napravim sistem automatskog upravljanja. Obično vam je geodes običan razdelnik napona, obično ne zavisi od S. Ima situacija koja su malo drugačije, vidjet ćete kako, zašto, šta i gde će tu šta da bude. I dosta često vam on samo preskalira izlaznu veličinu da bi je uporedio sa ulaznom veličinom. Ok? To je to. Kod oscilatora nije takva situacija, jer kod oscilatora je ulaz nebitan. Hoćete da ga nema uopšte i hoćete da sistem bude granično stabilan. Međutim, kod uobičajenih sistema automatskog upravljanja vi zadajete referencu koja je proporcionalna onome što hoćete da ostvarite na izlazu. S tog ovog geodes ima smisla izbaciti. I kako ćemo mi njega sada da izbacimo? Mi ćemo da izbacimo na sledeći način. Sada ću da napravim malu algebru, malu modifikaciju ovog strukturnog blok dijela. Dakle, ja ću ovde da dodam nešto što će da se zove y zvezdica. Dakle, to je po starom označavanju R Stojića. I ovde ću da dodam geodes. Ok, to je to.
Okay. I što će to y zvezdica g od s da mi da? To y zvezdica g od s će da mi da zapravo x. Dakle, šta sam ja ovim definisao? Nisam definisao ništa. G od s mi je već bilo definisano. Uveo sam novo y i to y mi je nekakav signal koji kad prođe kroz funkciju prenosa g od, x, g od s mi da x. Okay. Onda imamo ovde sediranje. Evo ga sediranje. Ovde će biti plus i ovde će biti minus, dakle to je ono što je malo različito jer je sistem standardna struktura sistema automatske uprave. I sad ovde ću da dodam h1 od s, sad više neću da pišem od s, iako sam ovde napisao g od s, samo ću napišem h1 jer neću da stanem u tablu, pa mi onda ide još jedno sabiranje. To sabiranje mi ima ovde plus i ovde mi ima plus i ovde mi se doliva signal s, signal z, onda imam još jedan blok koji je h2, još jednu funkciju prenosa, ovde mi izlazi signal y. Ja od tog y se vučem dole i tu ide g od s, koji je najverovatniji samo razdaljnik napona ili strujni razdaljnik, dakle nešto što mi skida šta se nalazi na izlazu i to mi vraća nazad, ovde. Ok. Imam g od s, imam g od s. Ovde imam y puta g od s, ovde imam x koji je y zvezdica puta g od s. E sad uobičajeni trik. Ja ovde sabiram dva signala, dakle šta je, ovo je ovde signal, ću da zovem, neću da ga zovem još uvek signal greške, neka ga zovem, neka bude duplo V privremeno nazvo, ok? Ne, T ne mogu da koristim, x, y, z, t, to je uobičajeno, T neka bude duplo V, pa šta bude? I to je to, zato što ću posle da uvodim neku funkciju prenosa duplo V, pa zato razmišljam da li je značajanje dobro. I šta mi je to duplo V? Duplo V mi je jednako, y zvezdica puta g od s minus ovaj signal ovde, a to je y puta g od s. I šta ćemo da uradimo da izvučemo g od s pred zagradu? I ostaće mi zagradi y zvezdica minus y. Ovo je dosta važno. Dakle, zašto? Zato što ja sad zadajem referencu u istim terminima kao što zadajem izlaz. Dakle, vi recimo treba da ostvarite 150 V na izlazu. Hoćete li da zadate tih 150 V tako što ćete da date kontrolni signal od 150 V? Ma ne, polako. Skinem ja tih 150 V sa izlaza na recimo 2 V. I onda zadam referencu 2 V koja mi na izlazu znači 150 V. To je upravo ovde urađeno. Dakle, to skidanje 150 na 2 je deljenje sa koliko? Sa 75. Dakle, ovo g od s bi bio razdelnik napona koji bi delio napon sa 75. Ok. Izvlačenje pred zagradu je uobičajena algebarska manipulacija koju ste učili u osnovnoj školi. Kako ona izgleda na strukturnom blok dijagramu? Na strukturnom blok dijagramu on izgleda ovako. Y zvezdica će biti ovde. X kao signal mi se gubi jer mi nije više ni važan ni za šta. To je to. I onda prvo na šta nalazim jeste sumiranje. To sumiranje ovde ima ulaz plus i ima ovde ulaz minus. Onda g od s sam izvukao pred zagradu, odnosno izvlačenje pred zagradu ovde vam znači proguravanje funkcije prenosa kroz sabirač. Dakle, ovde će mi biti g. Neću više da napravim grešku kao ovde da ga napišem g od s. Ok, onda imam h1, onda imam još jedno sabiranje smetnje koje ne mogu da izbacim jer mi ta smetnja upada pa mi upada unutar u sistem koji će da se zove z. Ok, onda imam h2, i odatle mi izlazi moj signal y. Taj signal y uzmem i vratim nazad, i vratim ga nazad direktno. I ovo je sistem sa jediničnom povratnom spregom. Ovaj sistem sa jediničnom povratnom spregom vam je zapravo tracking sistem. Dakle, on prati šta se događa na izlazu i moj cilj je da mi izlaz bude isto što i ulaz. Ok? Dakle, ja sad imam neki servo sistem gde zadajem ulaz, i taj ulaz treba da mi verno reprodukuje izlaz. U praksi nije tako, u praksi to izgleda ovako, međutim, cela razlika je nebitna, makar je nebitna sa tačke gledišta projektovanja sistema automatskog upravljanja. Da li ću ja taj scaler da provučem ispred i da zadajem signal y zvezdica, a realno ću da zadajem x. A šta je x? X je jednako g od s puta y zvezdica. Odnosno, šta će da bude? Biće da mi ova fiktivna y zvezdica, jednako 1 sa g od s puta x. Nemojte da obraćate pažnju na notaciju, zato što ovo g od s sam napisao eto tako, korektno bi bilo da sam ovde napisao y zvezdica od s, da je to veliko slovo i tako dalje, i tako dalje. Međutim,
ne možete da se bavite tim detaljima sada. Treba da se koncentrišemo na suštinu, to je to. Okay. Šta ovo u prevodu znači? Ovo u prevodu znači da ja sad imam jedan sistem koji izgleda ovako. Ja imam g, h1, h2, y, zvezdice, y. Super. Koliko mi je y? Y nije jednako. Dobro. H2, to h2 će da množi signal koji se nalazi ovde, nisam označio strelicu. A taj signal je c plus ovo ovde, a to je h1 puta g puta šta? Puta y zvezdica minus y. Zatvorim zagradu. Ok. Dozvolimo mi to da izložimo sad časkom i sad vam je jasno zašto nisam pisao da je funkcija des, jer inače neće da stane u tablo. Ups. Ja se izvinjam, ja ovo snimam po danu, nemam crnu zavesu da zatamnim kancelariju, prema tome nadam se da ćete moći nekako da vidite šta piše na tabli. Ima u skripti, u nekom papiru to je napisano. Ok. Uzmemo i izložimo. Dakle, ovde će biti h2 puta z plus h1, h2, g, y, zvezdica, minus glavna stvar, h1, h2, g, y. U čemu je bio problem? Problem je bio što sam ovo g, uopšte, zašto sam uopšte razmatrao ovaj sistem? Zbog toga što mi je bilo potrebno da imam mogućnost da ugasim povratnu granu, da vam uvedem funkciju direktnog prenosa. Dakle, da vam kažem, nema povratne sprege, ako nema povratne sprege ima ovo. Ako bih ukinuo sada g, onda bi nastao problem jer bi se kompletan prenos prekinuo. Zbog toga mi je bila potrebna ova šema i kasnije da dođem do ove šeme evolucije. Ok, šta ovo radi? Ovaj član koji se prebacuje sa desne strane na levu je modifier. I taj modifier mi kaže da y, ovde će biti 1 minus h1, h2g, jednako h2z, plus, jel ima tu g negde, h2c, ne, nekde g, jer g je posle toga, odnosno prethoda, i ovde će biti h1, h2, g puta y zvezdice. Ok? I sad, šta se događa? Isto što i u prethodnom slučaju. Y će biti jednako. H2 sa 1 minus h1, h2g puta c. Dakle, to je onaj poremećaj deo. Dakle, šta god da vam ulazi u sistem i izlazi, na kraju, to se podeli sa 1 minus h1, h2g. Je tako? Nije minus, nego plus, izvinjavam se. Nisam ispratio Bob Erickson skroz, ovde plus, jeste, u redu je, jer kod Boba nije ovde minus, nego je plus i tako dalje, tako dalje, pa onda stalno brkate zato što postoje dva različita označavanja, plus h1, h2g kroz 1 plus h1, h2g puta y zvezdica. E, ovo je glavna priča. I šta kaže ova glavna jednačina? Ova glavna jednačina ima deo koji je poremećaj. I on kaže da se taj poremećaj koji bi prošao na izlaz se presira, pridavi se. Dakle, ono što prođe na izlaz se pridavi tako što se množi sa 1, sa 1 plus h1, h2 puta g. A šta se događa sa direktnim prenosom, sa onim signalom koji hoćete da imate na izlazu? Pa imate funkciju direktnog prenosa h1, h2g i to se opet podeli sa 1 plus h1, h2g. Dakle, ima smisla da definišemo t kako smo ga definisali ranije, kao h1, h2 puta g. I sada, kad kažemo poremećaja nema, razmatramo sistem bez poremećaja, dobit ćete y u zatvorenoj sprezi da je t, to je h1, h2g, sa 1 plus t puta y zvezdica. Ok. Šta je u y zvezdici i zašto je označeno sa zvezdicom? Označeno je sa zvezdicom zato što to je y s ordenom. Ta y s ordenom vam je ono što želite da imate. Dakle, to je ono što ja hoću, zato sam i stavio orden, odnosno zvezdicu. Međutim, ja neću to da dobijem. Dobit ću nešto slično tome. A šta ću dobiti? To je y. Ok. Dakle, šta ja sad imam? Imam dve funkcije koje će mi biti jako važne. A te dve funkcije su funkcija 1 sa 1 plus t i druga koja je t sa 1 plus t. Ova funkcija vam je funkcija koja vam pokazuje kako skalirate, kako vam zatvaranje povratne sprege utiče na razne poremećaje koji prolaze kroz sistem. Dakle, ako imate u otvorenoj sprezi jednu vrstu
na jedan način vam prolazi poremećaj, kada zatvorite povratnu spregu, taj poremećaj će biti pomnožen, njegova funkcija prenosa sa 1 sa 1 plus t. S druge strane, funkcija praćenja, funkcija prenosa tracking functiona, dakle gde ovaj y treba da realizuje, ovaj y treba da realizujete da bude isto kao y zvezdica, je t sa 1 plus t. Polako. Još uvijek nije sve jasno, sad će da bude. Ima još jedan signal koji moram da uvedem u sistem. Dakle, taj signal koji moram da uvedem u sistem negde je signal greške. Ja sada ove naše apstraktne sisteme koji modeluju nekakvu realnu situaciju, hoću da svedem na običan sistem praćenja. Mislim da ovo neće ići bez hemije. Excuse me, moramo da potrošimo par sekundi na hemiju. Neću sada da prekinem čas zbog jedne table, da su dve prekinuli čas. Evo ga, rastapaju se naša slova, vidite kako se slivaju na tablu, sad ćemo počistiti. To jest razmrljaviti, ramazati, zaprljati. Danas, evo nas, evo nas, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Danas, to je gotovo. Dakle, gotova je tabla. Ok. What's next? Next je, kad sam ja isključio set, isključim set, ajde isključim set. Evo ovde sam isključio set, koristim prednosti table. Šta mi je ovo? G puta H1 puta H2. Pa zbog komutativnosti množenja potpuno jasno je da je to T. I sad pogledajte kako sam onaj komplikovan sistem sa tri funkcije prenosa sveo na funkciju, na sistem koji izgleda ovako. Ovde mi dolazi y zvezdica, ovde mi je sabirač. Y zvezdica ulazi s plusom, vraća mi signal, izlazi s minusom. Šta bi signal ovde? Ovde mi je, ovde će da bude y. Ovde mi je signal e koji ću da definišem kao y zvezdica željena vrednost minus y. Ok, to je to. E sad, taj signal dolazi na t od s, sad imam dovoljno prostora da napišem t od s. Ovde se vratim nazad, ovde će biti y. Evo je povratna sprega i evo ga sistem sa jediničnom povratnom spregom. Dakle, sistem sa jediničnom povratnom spregom je tracking sistem. Dakle, taj tracking sistem treba da prati referencu. I ja znam da mi je šta? Znam da mi je y jednako, to smo već izveli, t od s sa 1 plus t od s puta y zvezdica i koliko je e? E je jednako y zvezdica minus y, što je jednako što je jednako. Y zvezdica minus y je t sa 1 plus t. Ja ovo od s pišem kad mi odgovara, tj. Kad imam prostora, kad imam prostora ne pišem. Dakle, verovatno neću nikad pisati po osnovu, što je jednako y zvezdica, pardon, evo ga. Ovo zvezdica nije lepa, ali nećemo se popravljati, što je jednako što je jednako. 1 minus t sa 1 plus t puta y zvezdica, što je jednako što je jednako, 1 plus t minus t sa 1 plus t puta y zvezdica, t i t se skrati, što je jednako 1 sa 1 plus t y zvezdica. Dakle, moj signal e, signal greške, jeste 1 sa 1 plus t od s puta y zvezdica. Ove dve funkcije su mi jako važne. Ovo mi je funkcija prenosa u zatvorenoj sprezi mog sistema koji je tracking sistem, koji mi prati ulaznu veličinu. Da li on prati ulaznu veličinu ili sam ja ubacio neko skaliranje te ulazne veličine 10 puta, 100 puta, to je potpuno nebitno. Dakle, samo jedna funkcija prenosa je važna, a ta funkcija prenosa je upravo vaše kružno pojačanje. To je prvi deo priče. Drugi deo priče kaže ovako. Koliko je moj idealan slučaj? Kakav je moj idealan slučaj? Idealan slučaj. Nije slučaj, nego je slučaj. Dakle, kao što vidite, opet imam fazno prednjačenje sa kojim se stalno borim na ovim predavanjima, uvek brže mislim nego što pričam. Dakle, idealan slučaj. Nije što pričam nego što pišem. Šta je idealan slučaj? U idealnom slučaju, y je jednako y zvezdica. Imate idealan tracking. A u tom slučaju, kad su vam ta dva jednaka, e je jednako nuli. Mogu li ja to kako da dobijem? Mogu. Kako ću da dobijem? T od s
treba da teži beskonačnosti. Ok. Ili ako hoćete modul za des, treba da teži beskonačnosti. Dakle, imate tu celu priču oko te beskonačnosti, kod kompleksnih brojeva, Riemannova sfera i ostale stvari, međutim, ne mogu da vam predajem kompleksnu analizu, ovi drugi koji mogu da vam predaju, ne predaju kompleksnu analizu, prema tome moramo da stanemo s tim, reći ćemo bitno da je nešto veliko, pa šta god bilo. Ok, to je to. E sad, kad smo ovde, šta možemo još da uradimo? TLDS, teži beskonačnosti. Ok. Kako ja mogu da, kad znam frekvencijsku karakteristiku TLDS, nacrtam frekvencijsku karakteristiku ovoga ovde, gde je moja omiljena cyan flomaster. Dakle, ja hoću da nacrtam ovu frekvencijsku karakteristiku i ovu frekvencijsku karakteristiku, jer su mi te dve frekvencijske karakteristike važne. Ok. Dakle, prvo, kako izgleda TLDS? TLDS, da li je to uopšte važno? Da li TLDS može, da, dakle, naravno, što je najjednostavnije? Da stavite da A teži beskonačnosti. Međutim, nastaje problem. Dakle, A teži beskonačnosti vam je potpuno ista stvar kao da sam rekao da T teži beskonačnosti, što je i napisano ovde bilo, dakle da T teži beskonačnosti. Međutim, zašto sam spomenuo A? Sjećate se onog pojačanja i onog pojačavača koji je odjednom prooscilovao. Pitanje je hoće li to prooscilovati ili neće. I to je pitanje stabilnosti sa kojim ćemo da se mučimo u praksi i kojim ćemo da se bavimo nekoliko narednih predavanja. Dakle, šta je moj sad cilj? Moj sad cilj je da sagledam nekako realno TLDS i da vidim kako ću ja da aproksimiram ove funkcije i da vidim kakve mi efekte to ostavlja na sistem u zatvorenoj stresi. I vidjet ćete neke prilično neočekivane aproksimacije i neke prilično neočekivane rezultate. Rezultate tih aproksimacija. Mislim da je aproksimacija jako dobra, zato ću vam ispredavati. To the best of my knowledge, to potiče od Dave'a Milbrooka, jer ja mislim da on ima najbolju teoriju negativne povratne sprege ikada, koja je ispričana za elektroničare, dakle za sisteme sa električnim kolima koji imaju struje i napore, nisu strukturni blok tijeme. Ok, moja sadašnja tema je da iskopiram Boba Ericksona, Constructing, Bode plots, koju ćemo prvo? T sa 1 plus T i 1 sa 1 plus T. Ok, to je to. Vrlo jednostavno. Šta je T? T treba da bude veliko, je li tako? Ovdje će biti T. I to će biti modulo T i to će modulo T da bude izraženo u decimalu. Dakle, u pitanju je Bodeova asimptotska karakteristika. To je ono što sam vam kritikovao ranije kako vam je predavano na različitim predmetima sa posebnim osvrtom na automatiku, a napisao sam neki članak na tu temu i taj članak koji je na tu temu je ulinkovan verovatno kod analogne elektronike ili negde, ako treba, nešto sam zaboravio, mislim da sam fazarsku transformaciju zaboravio vama da ulinkujem u energetsku elektroniku 2, ako jesam pogledat ću, pa ću, ako jesam zaboravio pogledat ću, pa ću ulinkovat. Dakle, ovo je T u decima. Kako izgleda T u decima? Evo, ovdje će biti logaritam omega. Prvo, imate neku ravnu karakteristiku. Ne mora da bude. Može da bude, ali ne mora. Možete da stavite prvo integrator, što se obično stavlja, pa bude minus 20 decibela po dekadi. Međutim, to je bilo suviše komplikovano za sada, a nije nam znači. Onda, posle toga, možete da imate nekakvu rezonansu. Ta rezonansa izgleda ovako. To je ono što se ne predaje. Mislim, kod nas. Ali se događa u praksi. A onda posle toga što se događa imate nekakav roll-off. To je roll-off, ako imate rezonansu će da bude sa minus 40 decibela po dekadi. Onda posle toga, za razloga stabilnosti koje vam još uvek nisu jasni, malo ćete da oborite taj roll-off da bude ovakav, pa ćete onda posle još malo da pojačate taj roll-off da bude otprilike ovakav. I to vam je tipična funkcija prenosa kakve imate u praksi. Ovde možda nije baš tipična jer zna da se desi da ide nagib od beskonačnosti, od beskonačnog pojačanja na dole jer imate integrator. Međutim, ajde da kažemo, ovo je relativno prihvatljivo. Ovde je nekako veliko pojačanje. Čak i to beskonačno pojačanje nije baš sasvim beskonačno, međutim, dovoljno je veliko da ga možete smatrati za beskonačno. Zašto ovde obarate nagib? To je posebna priča. Mislite, šta mi je ovde bitno? Ovde mi je bitno da ovo ovde označim sa omega c. Dakle, ovde je logaritam omega, mislim, omega je crtano u logaritamskoj razmjeri. Dakle, ovde se nalazi frekvencija kod omega c i to omega c ćemo da zovemo crossover frequency. Crossover frequency.
I taj crossover frequency, na njemu vam je modulo T od S, sad moram da napišem od S, a to S je specifično i od omega C, i jednako 1. Dakle, modulo vašeg pojačanja je jednak 1, što vam je u prevodu 0 decibela. Dakle, ovde je 0 decibela na vertikalnoj osi. Logaritam omega, gde vam se nalazi DC komponenta, nalazi se skroz tamo. To je negde neki Novi Beograd pa još dalje. Dakle, poenta je u tome da vam 0 ide u minus beskonačnost na ovoj osi. Ok, omega c smo označili. I sad se što je interesuje? Kaže ovako, ja treba da nacrtam neku funkciju prenosa koja je ovako. Čekaj ovako, kako ću ja nju da nacrtam najjednostavnije, pošto već imam 40 minuta koje sam potrošio. To neka bude ljubičasta, ljubičasta funkcija prenosa. Mene interesuje funkcija prenosa spregnuta, evo je ova. Dakle, ja ću nju da definišem kao h, i to h, da li da definišem kao h, da definišem kao duplo v? Da definišem ja kao duplo v. To je duplo v koje sam uveo kao neki pomoćni signal, pa sam se zbog toga nervirao, da li je to pravo slovo. Neka bude ovako duplo v od s, definisano kao t od s sa 1 plus t od s. Uzmite ovo, napišite šta je to t od s, to je nekakva racionalna funkcija po s. Pa šta sad? Sad ću da uzmem tu racionalnu funkciju, zamenim, pa da komplikujem stvari, tako dalje, tako dalje. To je problem. A ja hoću da nacrtam tu ljubičastu funkciju prenosa. Pa jeste fora. Fora kaže sledeće. Fora kaže sledeće, da imam gore koliko je dole. Čekajte malo samo da pomerim, opet ću da probijem termin. To mi već polako prelazi u naviku. Znači, mislio sam da ovo neće trajati do kraja časa, nego da će trajati samo 10 minuta. Dakle, duplo v od s je jednako t od s, dakle ja ga definišem tako, kao 1 plus t od s, i to je funkcija spregnutog prenosa. Dakle, to je moj tracking funkcija prenosa. Ok. I neću to docrtam, nego ću docrtam aproksimaciju. A ta aproksimacija će da bude ovako. Due to pokojni David Middlebrook. Dakle, ovako. To je približno jednako. I ovako. Jedna mogućnost vam je da vam je t od s mnogo veći od 1, je li tako? Ako je t od s mnogo veći od 1, ova jedinica je solid gone, ono ne znači ništa, pa se t od s skrate i to bude 1. I to će da važi ako je modulo t od s mnogo veći od 1. Kad god koristite mnogo veće, mnogo manje, veće, manje, vodite računa da nemate nigde kompleksne brojeve. Počistite ih sa modulom ako ima osnova za to. A druga stvar je, a šta ako je t od s mnogo manje? Ako je t od s mnogo manje od 1, ovo 1 će da dominira, pa će da vam ostane t od s, i to se događa za modul t od s koji je mnogo manje od 1. Okay. I to je ta aproksimacija. Mislim da je krajnje očigledna aproksimacija. Zašto je ta aproksimacija važna? Sad ćete vidjeti. Vrlo brzo ćete da vidite važnost te aproksimacije. Sledeća stvar kaže, ok, baš lepo. Imam aproksimaciju kad je t od s mnogo veći od 1 i kad je t od s mnogo manje od 1. Dakle, jedna aproksimacija je kada sam t od s mnogo veći od 1, dakle, recimo odavde pa na gore, i mnogo manje od 1, a šta će da bude u centralnoj zoni? Ups, nemam pojma. Ali aproksimacija je smisla da bude aproksimacija. I sledeći korak je da mnogo veće prepravim u veće, a da mnogo manje prepravim u manje. To je prilično jednostavan trik. I taj jednostavan trik kaže, pa to je nešto kao bode plot, dakle, taj duh aproksimacije. Ovde kaže veće, ovde kaže manje, nisam ni rekao da je tačno, nego sam rekao da je približno. Okay. Šta to u prevodu znači? Gde vam je t od s veći od 1? Veći je do omega c. I onda posle toga samo pratim t od s. Ja sam se namučio ovde nacrtati. Ne može da bude jednostavniji. Dakle, ovo vam je prva aproksimacija i to vam je aproksimacija približnog plotovanja t od s sa 1 plus t od s i to je vaš duplo v od s. Ok? To je to. A? Ili jednostavno nacrtano? Šta to u prevodu vam znači? To u prevodu znači do crossover frequency vaš tracking sistem radi kao da ima povratnu spregu. Radi odlično. To je dobar sistem i on dobro prati. Zašto? Zato što mu je tracking prenosna funkcija ona koja je idealna, a ta idealna je 1. To sam, mislim, negde zapisao. Dakle, jesam to pisao negde? Verovatno jesam, ali ovako. Ajde kažemo da je duplo v od s jednako t
od S sa 1 plus T od S jednako 1, idealno. Za to mi je potrebno da modul T od S teži beskonačnosti, ali će upravo ta potreba da nam napravi problem sa stabilnošću. Okay. Mislim da sam to nekad pisao. Okay. To je jedna stvar. Druga stvar, hoćemo da vidimo kolika je greška. Šta je greška? Definišemo drugu funkciju prenosa do greške, kako ću da definišemo neka bude h od s. Nema veze. Ja ću za ovu potrebu definisati tako. I ona će biti 1 sa 1 plus t od s. I to će približno da bude jednako. Opet aproksimacija due to Dave Middlebrook. Kaže ovako, ako je t od s mnogo veći od 1, šta će to da bude? To će bude 0. Dakle, 0. Ako je modulo t od s mnogo veći od 1. A ako je modulo t od s manje od 1, samo sekund, t od s mnogo veći od 1, greška u koracima. Zato baš mora da bude mnogo veći. Ako je t od s mnogo veći od 1, u tom slučaju jeste i nula dobra aproksimacija, ali je malo gruba za ovu potrebu. Šta će da bude? T od s se dominira nad jedinicom, pa će biti 1 sa t od s. E, dobro je ovo što sam pogrešio, zato što mi je reklo nešto. Dakle, nije baš, moramo da uvedemo, nivoje mnogo veće. Dakle, ako je t od s zaista mnogo veće od 1, ovo će zaista da bude blisko nuli. Međutim, sad mi treba t od s koje je negde između. Dakle, mnogo veće od 1, ali nije toliko veće da bi se ovo moglo smatrati nulom. Ok? To je to. I druga stvar, ako je t od s ne dominira, onda ostane jedinica. Dakle, to je za slučaj da je t od s mnogo manje od 1. Ok? Ovo je baš bila zanimljiva greška koja da mi se nije desila, ne bi mi palo na pamet da vam pričam oko toga. E sad, šta se događa dalje? Imam aproksimaciju za mnogo velike i male u poređenju sa 1 vrednosti, a ako se nalazim oko 1, ne znam šta da radim. Šta ću da uradim? Pa iskopirat ću opet ovo. E. Ono što jeste sada problem, koji sam ja zaboravio, jer sam gledao na sat gde sam probio vreme, to je da je ovo trebalo napisati u ljubičastoj, u nekoj drugoj boji, nekoj drugoj tegli boji. Dakle, nećemo sada da pišemo sve. Dakle, to je h od s, koje sam definisao kao 1 sa 1 plus t od s. Okay. Što je... E, čekajte, pošto sam pogrešio, ajde da popravimo. Okay. I to će, sve ćemo časno to da završimo, nemojte da se krivite za ovo, nije veliko vreme. Dakle, to će približno biti jednako. Evo gde sam pogrešio, evo ga popravni, 1 sa t od s, ako je modulo t od s, i sad bi trebalo napisati mnogo veće od 1, ali neću da napišem mnogo veće, nego ću napišem samo veće od 1, zato što hoću da pokrijem ceo opseg t od s. I onda druga stvar će biti 1, a to 1 je kada je modulo t od s ovde zakrivljeno. Ops, opet sam probio vreme, excuse me. Manje od 1. Ok. Kako izgleda ta funkcija prenosa? Dakle, iskoristio sam opet ovu istu aproksimaciju kao i gore. Dakle, mnogo veće je postalo veće i mnogo manje je postalo manje. To u prevodu znači da iznad crossover frequency, dakle, gde je crni flomaster, opet da ne pobrkam boje, ovde mi je modulo t od j omega veće od 1, a ovde dole mi je modulo t od j omega manje od 1. I šta ja crtam? Gde je veće od 1, tu crtam 1 sa t od s. To je teško da se crta. A gde je manje od 1, tu crtam 1. Manje od 1, ovde. Dakle, vidite, t od j omega manje od 1. Dakle, uzmem i nazivam ovde. I to je moja funkcija h od s. Odnosno, aproksimacija 1 sa 1 plus t od s. A ovde sada, eto ono što nikad ne volim da crtam na predavanjima, crtam mirorovanu ovu funkciju, dakle ovo ovde će da bude otprilike ovde negde, pa će to da bude ove šut, dakle da bi bio ove šut, bit će otprilike ovako,
to je to. Jer vodite računa da kad crtate 20 logaritama od 1 sa modula t od j omega, to vam je jednako minus 20 logaritama modula t od j omega. Dakle, ovo 1 sa t od s je zapravo kad ovo flipnete naopako oko nula, dakle minus ta vrednost. Dakle, da prođemo sada, dakle, ovako, to je to, ovde izvučem i ovde negde mi počinje ovaj šut, E sad šta vam ovo kaže? Dakle, imate ljubičastu funkciju, ljubičasta funkcija vam je funkcija spregnutog prenosa. Funkcija spregnutog prenosa vam kaže da vam se dobro ponaša, kvalitativno vam se dobro ponaša vaš tracking sistem do crossover frekvencije. Dok vam je kružno pojačanje veće od 1. S druge strane, to kružno pojačanje vam jede greškom. I što vam više, što vam je veći modul kružnog pojačanja, to vam je greška više pojedena. Dakle, ovo što je ispod 0 decibela, to je slabljenje. I više vam je oslabljena greška, onda, kada, što vam je veće kružno pojačanje, to vam je više oslabljena greška. Što je sasvim logično, time imate bolje praćenje. Okay. A šta se događa iznad omega c? Iznad omega c, po ovoj aproksimaciji, šta se događa sa povratnom spregom? Pa pogledajte. Funkcija prenosa spregnutog je t od s. Dakle, kao da povratne sprege nema. A funkcija greške je 1. Dakle, funkcija prenosa greške. Dakle, sve što god se desilo, to je greška. Zašto? Zato što povratne sprege kao i da nema. Dakle, da nemate povratnu spregu, ovde biste oduzimali nulu, pa bi vam greška bila isto što i ovo y zvezdica. Ok? To je to. Dakle, kao što vidite, vama povratna sprega funkcioniše samo do omega c. Povratna sprega iznad omega c po ovoj aproksimaciji ne radi više ništa. Dakle, ako je vaše kružno pojačanje po modulu jače od 1, tada povratna sprega radi i ima smisla koristiti je. Ako je manja od 1, nema nikakvog efekta, odnosno imaće nekakav efekat koji u ovoj aproksimaciji zanemaren napolje, dakle izbačen napolje kao potpuno nebitan. Ovi zaključci vam za sada još uvek ne izgledaju bitni. Međutim, bit će vrlo brzo bitni. Kada vam ispričam priču oko Nikvista i to detaljno, kako verovatno niste još slušali do sada, jer imam želju da vam ispričam Nikvista od početka do kraja, da ga razumete zašto je značajno. Šta je poenta? Poenta je da nestabilnost možete da napravite samo ako vam je modul kružnog pojačanja veći od 1. Ali samo ako vam je modul kružnog pojačanja veći od 1, vi efekte povratne sprege realne imate i vi vidite tu povratnu spregu. Dakle, vi uvek radite sistem sa povratnom spregom, uvek kad pravite sistem sa povratnom spregom, imate trade-off, imate sukob između potencijalne nestabilnosti i dobrog delovanja povratne sprege. Nestabilnost pravi veliko kružno pojačanje, a bez velikog kružnog pojačanja nema nikakvog razloga da uvodite povratnu spregu. I to mislim da je najvažniji zaključak ove aproksimacije. Dakle, šta smo ovde nacrtali? Funkciju spregnutog prenosa, to je ovo ljubičasto, i ona meni najvažnija, jer funkcija greške mi je manje značajna, i ona mi kaže da do omega c, do crossover frequency, ja imam dobar tracking sistem. Zato mi je omega c bio važan parametar, zato je on zaokružen i pojačan i naglašen. Naravno, sledstveno tome, dakle, funkcija greške je takva da iznad omega c i sve greška, a sa nižim frekvencijama, kada vam je kružno pojačanje veće, tada vam je za kružno pojačanje, za funkciju reakcije, oslabljena greška. Dakle, greška opada u odnosu na oslabljen kontrol, zadati signal. Dakle, što je kružno pojačanje veće, to je greška manja. That was my point. Što je bilo, kažem, i očigledno nije nikakav problem, nego je pojenta u tome da iz jednog dijagrama dobijemo dva i da vidite logiku šta vam povratna sprega čini u sistemu. Ok, nadam se da je ovo jasno, excuse me, malo sam probio termin, ali mislim da su ovo važne stvari za razumevanje šta je povratna sprega. Ok, nastavak sledeće nedelje.